Gospodine Toliću, juče, prekjuče, kad smo bili ovde, svakim danom je razlika, da tako kažem, velika, i mi želimo da ovo zabeležimo. Ipak je ovo deo neke istorije razvoja Pirota. Ja bih rekao da je ceo komunalac na nogama. Jeste nama i namera da svaki naredni dan bude drugačiji od onog prethodnog i da se ta razlika u odrađenim poslovima vidi. I sad nas srećom služi ovo vreme. Ako nam budu povoljni uslovi, mi ćemo tokom naredne nedelje već imati zasađena stabla, definisane ove zelene površine, verovatno već i zasaditi travu, tako da ide za sad brzo, mada se opet najavlja ta neka kiša, ali ja sam zadovoljan tempom, odlično to napreduje, obezbedili smo financije i sad samo čekamo evo, da prođe vreme. Evo, iza vas je, pretpostavljam da će ovdje biti staza. To je definisana ta staza, da, to je ta staza takve pored kanala. Takve staza ima već obeleženih. Da, već smo definisali skoro sve, ovde ide još jedna staza i napredujemo, to je dobro. Ovo ovde, levo, tako će biti rasplanirano svuda, je li tako? Da, kao što je ovaj deo travnja. To je već, da kažemo, pripremljena površina. Čekamo sad tu kišu da ona malo slegne da radimo sadnju. Pa koliko će biti dobra kiša na jednoj strani, na drugoj će vam smetati. Pa dobro. Za sutra je najavljuju, 2-3 dana će je biti. E sad ovde su ove ploče. Da. I vi sad treba da odaberete koja će. Šta ste se odlučili? Da, to je... Ovo su uzorci, je li tako? To su uzorci. Odabrali smo ovu. Znači, ta je izabrana. Radi se o granitu. Dakle, kamen, jedan od najboljih materijala, dobro, i najskuplji. Za večita vremena. Ali je tako, otprilike, za neka večita vremena, mnogo duže će trajati nego naš životni vek. Namera nam je da postavimo nešto kvalitetno, ako je nešto u startu i skuplje, ali je mnogo trajnije, prelepo izgleda. Doneli smo više uzoraka, da je to sad tu nekako svi izaberemo. Znači, ta svetlija, bleđa površina će se kombinovati sa kockom onom iz ulice Nikole Pašća, koja je malo tamnija, tako da će to imati tu neku igru, nijansi. Gde će biti ovaj granit? Taj granit ide ovde na glavnoj stazi. Ta centralna staza će biti u tom granitu. 365 metara kvadratnih je potrebno. Mislim da ćemo i to vrlo brzo raditi, raspisat ćemo normalno javne ponudu za tender za javne nabavke. Za nekih 10-15 dana bi to trebalo da se završi, već ćemo imati taj materijal da možemo da startujemo, da i to radimo. A kocka će ići? Kocka ide u svim ovim unutrašnjim stazama, kao što je na keju. Dakle, koliko će biti široki staze, koliko ja vidim ovako? Ova je veća, ona je 2,40, a ovo unutra su 1,80. Da ne bi oduzimale previše od zelenih površina, a da ipak ima mogućnost komunikacije. Vidim tamo sa druge strane radnici zelenila rasplaniraju ovaj humus i to su pripreme za travnjak, je li tako? Da, njima je bilo bitno da definišemo staze, da oni sad te površine koje su zelenilo mogu da sreću i oni će to intenzivno raditi, kažem, da bismo možda za nekih 10 dana već to završili, da imamo sadnju i da posle nekih 15 dana i vidimo tu travu. Ovo autobusko stajalište već dobija svoju formu? Da, ono dobija svoju formu. Pored njega treba da ide taj trotoar od Behatona. Behaton ćemo naručiti tokom naredne nedelje da stigne, verovatno početi da postavljamo. Pustit ćemo stanicu tek kad postavimo celu tu stazu, da nas posle ne bi ometali. Jer vam ovde smeta za rad? Da, ovde ćemo osloboditi. Za to vreme će verovatno i završiti arheološke istraživanja. Znači, za nekih 10-15 dana ćemo prebaciti stajalište tamo i krenuti da radimo i ovaj deo. E sad, jedno pitanje, možda će se oni naljutiti. Ovi arheolozi, oni smatraju da je to što oni rade najvažnije, obično u životu, i treba ih poštovati. Ali sa druge strane, radi se jedan savremeni park i pretpostavljam da ćete tražiti rešenje da se ovo uklopi u ovaj savremeni park i da ima svoje mesto, a ne da podređujemo park arheološkim iskopima. Ne, pa ne bi trebalo da išta trpi štetu zbog nečega drugog. Ja verujem da će oni, opet ta struka, da dadu neko rešenje. Siguran sam da gde su zelene površine, to treba da ostane vidno. Zaštitit ćemo ga na neki način, konzervirat će oni to. Verovatno možda staviti neku ogradu, ne znam, to će, kažem, da kažu oni.
a samo jedan deo možda će biti gde ide ova glavna staza je malo problem jer taj zid ide preko nje, ali to je tih nekih 5-6 metara gde toga neće biti, ali verujem da će ostati zid onako vidno. Ja bih bar voleo, a oni će reći ko je to rešenje. Sad ću da se našli malo. Oni kad bi nastavili da kopaju, našli bi ga svuda. Pretpostavljam da ne, pa su odredili koliko. Ne, pa kažu da taj zid ide do bivše Beogradske banke sad. Tako je, da. Kažu da taj zid ide sve do tamo. Dovoljno je da vidimo taj obris i da znamo, a sad ako mi trebamo celi grad da... Upravo to. Da porušimo to, to već ne ide, to već nema logiku. A logično i da se to vidi, jer je to ipak, eto, istorija. Drugi vek je drugi vek, Rimljani su Rimljani. A mi smo bili tu negde. Kažem, kako dođemo svaki dan, sve je drugačije. Pretpostavljam da će već sutra biti nekih novih sadržaja i novog iskoraka. Pa tako je, mi ćemo nastaviti da sređujemo ove zelene površine, dakle ovaj humus, vjerovatno ovih gomila sutra neće biti, neće biti da. U mnogo, mnogo manjoj meri. Nastavljamo to da radimo. Vjerovatno ćemo od ponedeljka da snimimo kote i nivelaciju ovih staza, pa ćemo i to pošljunčati da ne bude ovo blato. I onda lagano krenuti da postavljamo kocku, ploče, ali to može, rekli smo, jel da traje i u maju, junu, julu, tako da nam to nije nam tako žurba, ovo je veća žurba i veći je tesnac za travu i za ova stabla. Vidim, sa kolegom ste malo pregledali ovaj kanal, ali o tome neću sad da vas pitam, da. Dok ne definišete šta ćete i kako ćete. Hvala vam lepo, neka se sreća.